Pozdrav svima i dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369. Odmah na početku da kažem, prvo hvala svima koji učestvujete, koji se i dalje prijavljujete, kojima se dopada ovo sve očigledno. Imamo dosta feedback u komentarima, u kontaktima, na svim platformama do sada, Facebook, Instagram, Telegram i svi se oni nalaze dole ovde negde u opisu, koga zanima. Isto tako da naglasim da ovaj kanal ima engleski subtitle, što znači on se nekade nalazi ako gledate preko kompjutera dole ili preko telefona gore u ćošku CC za English subtitle. Time omogućava prevod na sve ostale jezike. Automatski možete da podesite španski, turski, kineski. So just to let you know, this channel has an English subtitle. You can click on CC and you're gonna see English subtitle. At the same time, if you speak any other language like Spanish, German, you can definitely click on that and you're gonna have auto translate. So again, my name is Dragana. Oops. Nalazim se na Floridi. Ovde živim i radim. Skoro smo radili video kod drugog kolege na kanalu, kolega koji je karmički reikista. Možete pogledati, na mom profilu je okačen i YouTube snimak sa njegovog kanala. Ja sam tamo gostovala, prvo smo krenuli sa nekom malom biografijom. Ja biografiju na mom kanalu očigledno nisam radila onako baš crno na belo, lična karta. Visoka sam toliko, teška sam toliko, boje očiju toliko, takva, zato što to nije ni moj personality, niti to radim, niti to pitam ljude kad se jave. Više mi je fokus na nešto duhovno, tako da na njegovom kanalu eto ima baš neki mali uvod moje neke biografije i početaka kako sam ja ušla u celu ovu priču i tako dalje. A ostatak ovde. Tako da, današnja tema, pošto ulazimo u meni jako dragu sezonu, već smo ušli, a to je jesen. Ja imam, kako bi rekla, malo više konekcije sa jeseni, zato što određeni broj planeta u sedištu Škorpije se nalaze između ostalog u mojoj natalnoj karti. Isto tako sam rođena, znači zvanično po datumu, gde se još uvek važi jesen, gde jeste možda zimski period i moguće u tom dobu dobiti sneg i hladno vreme, ali zvanično po datumu je još uvek jesen. Tako da neću da kažem da je jesen moje omiljeno doba, ali kažem nekako više sam konektovana iz tih nekih, kako bi rekla, predispozicija za jesen. Znači svako doba podjednako je lepo. Trenutno živim večno leto zato što se nalazim na Floridi, ako ćemo već deliti po tim nekim sezonama, godišnjim dobima koja su jako bitna. I za jesen uglavnom vezujemo otpuštanje. Prvo vezujemo žetvu. U jesen znamo svi da se žanje, znači to su najbazičniji zakoni prirode od kojih se mi tako lako znamo da odaljimo. Znači vreme neke vrste žetve, ono svega što smo posejali u proleće i kako smo to uspeli da odgajimo i koliko ćemo da požanjemo između ostalog, danas traje kroz zimu, krenuši od namirnica, a na nekom možda višem nivou, računajući karmički, koji ja dosta pokrivam na ovom kanalu, je generalno kako živimo, tako nam i ide u ovom životu. Ako vam ne ide dobro u ovom životu, znači da negde uporno ponavljate neke lekcije ili pravite neke greške i to vam ne treba niko, to manje više sami već možete da shvatite. Znači za jesen je vezano uglavnom žetva i onda je vezan jedan miran period kada cela priroda zvanično ide u hibernaciju i u spavanje. Dobar deo životinjskog sveta ide, između ostalog cela priroda ide u spavanje, odnosno lažni san, nazovimo ga, ne totalni san, ali jedno primirje, i onda nam priprema se za zimu. Jesen je u stvari jedno lepo otpuštanje
koje nas priprema za period zime kada je sve mrtvo, na izgled mrtvo, kada su aktivnosti smanjene, kada je sve pokriveno belim prekrivačem u dobra zlatna vremena, pre nego što ova priroda odlučila da se menja pa da više nemate ni čestitu zimu. Ali ovdje se zadržavamo na bazičnom kako je davno postavljeno, znači da imamo ta neka 4 godišnja doba po kojima se sve, dosta stvari vodi, dosta stvari računa. Tako da jesen jeste u tom drugom delu, posle te žetve, priprema za jednu, kako bi rekli, metaforičnu smrt, odnosno kada sve spava, kada sve miruje i kada je jednostavno to možda dobar period da uđemo unutar sebe i da radimo neke stvari unutar, jer to svetlo u nama je uvek tu, ta vatra u nama je uvek tu i ona tinja, tako da ako s polja imamo to neko hladno vreme, to je dobar trenutak da uđemo unutra i da radimo neke stvari unutra. Tako da ću ja jako skoro, to ću najaviti, raditi radionicu, samo treba da vidim zašto više ljudi žele u trenutku. Najvažnije je za otpuštanje nekih loših navika, jer ovo je izvanredan period, da u ovom periodu se poravnamo sa prirodom, jer priroda otpušta lišće, otpušta dosta toga i priprema se za jednu zimu, tako i jesen je uvek dobra za otpuštanje starih navika, loših obrazaca, nešto što ne radi za vas, između ostalog i tako dalje. To možemo isto, uračunajući i sutrašnji pun mesec, danas kada ja snimam ovo, ovaj trenutak je 28. septembar, 10:43 p.m. Tako da je sutra pun mesec isto u ovnu, isto između ostalo pošto je pun mesec dobar za jednostavno neku vrstu čišćenja i za neku vrstu otpuštanja. Znači radit ćemo uskoro radionicu. I sada kad se pomenje jesen, zašto sam mu napravila uvod, u stvari krenuši od godišnjih doba pa prešavši na jesen, jeste zato što uglavnom, koliko sam ja upućena, najviše stvari, čuvenih rituala, znamo da tu su i dani mrtvih i ne znam i naše zadušnice i Halloween i uopšte razne stvari dolaze u jesen, dolaze sa jeseni. Tako da postoje isto određeni rituali koje mi radimo ili koje nam drugi nekako kažu da radimo, ili obrnuto. Ovdje ću da uključim sve moguće tehnike kada odete evo na prvom mestu kod mene ili bilo koga drugog i kada vam oni kažu dobro, ajde, trebali bi to da radite, ili kristaloterapiju, ovi kristali su ti dobri za ovo ili za ono. I uopšte hoću da objedinim ovdje, znači u ovom videu, čisto da bi napravila point ovog drugog dela o kome ću pričati. Znači gde god odete, kad odete kod lekara, on vam isto kaže, ako imate neku kijevicu, on kaže nemojte da radite ovo ili uradite ovo, nemojte da izlazite 5 dana napolje. Znači to podrazumevam rituale, znači ništa ono sad da vi ne odete predaleko sa tom reči i poimanjem te reči, znači zadržite se samo na okvirnim. Svaki dnevna stvar koju vi ponavljate iz dana u dan se vodi pod vašu naviku, odnosno ritual. Znači ritual, crtica, navika između ostalog. Tako da imamo te neke svesne, imamo u isto vreme i neke nesvesne rituale. Samim tim što pratimo prirodu, automatski smo i deo nje, isto tako se vodi kao jedan ritual, hteli mi to ili ne. Ali ovdje govorim konkretno, recimo, kažem, kada odete da radite određene tehnike, pa vam oni kažu pokušajte ovo ili trebate još jednom da uradite tu tehniku, ili manifestacije razne, kada pokušate da radite na internetu, ima hiljadu stvari koje vam pomažu da manifestujete nešto u trenutku, moć privlačenja, moć ovoga, moć onoga. I recimo, hoću da stavim naglasak ovde, zašto neki ljudi, znači ili uopšte znamo i od naših baka i prabaka da postoje određene stvari gde se jednostavno kaže treba da se na taj dan radi to,
na taj praznik nemoj da radiš to. Znači sve te stvari koje mi treba da radimo ili ne treba da radimo u određenom trenutku, hoću ovde da ih nekako grupišem u jedno i da to nazovem recimo neke vrste rituala ili manifestacije, kako je vama to lakše da shvatite. I vi recimo u jednom trenutku se ubijete radeći te neke stvari i zašto one nikad jednostavno ne prorade za vas. To je jako bitno i to je moj fokus ovog videa. Znači, znamo, opisali smo već u par navrata, možda negde drugde, da naša energija je nešto najjače što postoji za nas i nešto najjače što imamo, čime mi raspolažemo i znamo kada smo zdravi i kada smo vitalni i odmorni i naspavani, ne znam, i bavimo se nekim sportom i drugim aktivnostima koje doprinose toj vitalnosti. Mi znači u toku dana jednog 24 sata, dan, noć, podeljeno, sklop 24 sata, mi imamo tih 100% naše energije. Sada, naravno, kad ste mlađi, to znate da imate više te energije, znači isto 100%, samo jače, jačeg intenziteta i obrnuto, recimo, kad ste stariji, tih istih 100%. Znači, hoću da kažem da 100% u jednom periodu nije istih 100% u drugom periodu. I znači, kada imate na raspolaganju vaših čistih, protočnih, ničim ometenih 100% energije u toku jednog dana, vi onda možete time da raspolažete. Da kažete 10% ću da potrošim na one bazične aktivnosti, ne znam, pranje zuba, tuširanje, spremanje hrane, šta god, pa onda ću, ne znam, 10% na sport, pa ću određeni procenat na posao kojim se bavim, pa ću da provedem sa familijom, sa svojim ljudima. Naravno, to ne radite možda ni tako svesno, radite nesvesno. I tih 100%, rekli smo, nekako se već rasporedi i onda ide noć kada vi spavate i nekako punite svoje baterije. Znači noću se to ne prazni jer vi ste u stanju spavanja i jednostavno možete samo da napunite. Znači telo miruje, sve miruje, otkuca i srca, disanje, sve se smanjuje, a vi punite se energetski, između ostalog noću dovoljno i san je uvek dobar. Mislim da su u Kini čak ili Japanu predložili da se na poslu prave pauze, one napping pauze, da radnici mogu da odspavaju pola sata, sat, da bi što duže trajali, da bi izvršili regeneraciju, recimo, iste te energije. Kada je čovek bolestan, bilo kako, da li ima probleme u glavi, da vrti probleme, da li emotivno nije dobro, da li fizički zaista nije dobro, znamo da tih 100% se automatski smanjuje, zato što nesvesno jedan deo, zavisi opet od jačine čega je vaš problem, jedan taj procenat, znači te energije automatski po defaultu ide na vaš problem. Da li imate negativnu energiju u glavi pa ne možete da se otarasite negativnih misli, ili emotivno niste dobro, loše ste, ili čak šta više fizički, znači po defaultu od tih 100% automatski, recimo u proseku sam ja rekla nekih 20% odmah ide na to, ako ne i više, i kažem smanjuje se onda vaše well-being i vaš dobar osjećaj se smanjuje tih 100%. Zašto sam ušla u priču o energiji? Jeste zato što kad radimo te određene rituale i namenski sve više vidite da preko interneta imate pisanje afirmacija za mlad mesec, pisanje afirmacija za pun mesec, da poželite želju na ovaj dan, da radite ovo na onaj, da uzmete te kristale, da sa njima radite to. Ja prva radim sa kristalima. I sada, gde nastane tu problem? Znači, vi dođete nazad, recimo, ili sami sebi kažete, u redu, ja sam sve uradio kako treba, šta god da mi je rečeno, jednostavno to ne radi. Ili samo manifestaciju najobičniju, želite da prosperirate negde, želite da upoznate neku novu osobu ili želite da promenite bolji posao, želite da imate više para, da se preselite negde, bilo koja vrsta afirmacije na kojoj vi radite uporno sa 1001 tehnikom koju možete da nađete i u psihoterapiji, između ostalog u svim mojim tehnikama, ili samo negde ako odete pa vam neko kaže uradi to, to smo nazvali po tu neku radnju, da bi zaokružili radnju
rekli smo, neka radnja shodna željenom ishodu koji vi želite da postanete, znači crtica ritual. Zašto za vas ne radi? Zato što smo rekli u hiljade videa pre ovog, na ovom kanalu imate da pogledate, sve je frekvencija. Znači, ako vi vibrirate, znači ovo mi je ono omiljeno, kao ovo i ovo mi je, bez ovog ne može nijedan video da prođe. Ako vi vibrirate na jednoj frekvenciji, recimo, nisam siguran da želim taj posao, tu novu vezu, više para u svom džepu, šta god, a uporno radite energetski, jer radite sa vašom energijom, vaša energija je nešto najjače što imate, radite te neke stvari da poboljšate, ne znam, pa čak i sport je između ostalog isto vrsta rituala, jer se vama uče određeni hormoni tada i onda to dobiješ i spojnicu sa tom hemijom i to postane ritual, znači svaki dan u to vreme telo krene da traži lučenje tog hormona, recimo sreće, ili da se dobro osjećate. I to pređe vama u naviku, odnosno neka repeticija određenog dela, znači čina što vi radite. Onda jednostavno postoji ta praznina, taj void, taj gap gde ste vi ovde frekvencijom, pa nisam siguran, pa možda. Energetski radite sve to što treba da radite, ne znam, idete u crkvu, molite se stalno za određenu stvar, palite sveću kad odete u crkvu ili ne znam, radite sa kristalima, radite afirmacije neke, da želite bolje, šta god da vam je rečeno, kažem, ovde su uključene sve moguće tehnike, sve to što vam drugi ljudi kažu ili vi dođete na saznanje da to treba nešto da radite, a ono jednostavno uporno ne radi za vas. Šta je? Znači, to je potrošena energija, količina, znači matematička formula, frekvencija vaša je ovde, pa nisam siguran, pa možda, vaša unutrašnja gde vi vibrirate je ta, onda je radnja čega god, recimo rad sa kristalima, evo sutra je pun mesec, želite nešto da otpustite na taj pun mesec, vi ćete napisati recimo na papiru želim da otpustim sve ono što ne radi za mene ili neke loše relacije i tako dalje i to ćete držati s nekim kristalima ili punit ćete vodu na mesec ili tako dalje, određene kristale. A ishod, ono treće, gde vi želite da dođete, je ovde. Znači, vi ste ovde, radnja je tu negde u procesu, a ono je ovde. E sada, zašto se od ovog dela ovde, preko sve potrošene energije i radnje, vaše iskrene želje i vaše promisli i težnje, uložene energije, uloženog rada i truda, ne desi ovo ka čemu težite, jeste zato što vaša frekvencija ne podržava. I to vidimo dosta puta, da ljudi dolaze i da kažu ja, pa ovo sa kristalima ne radi, ili ovo ne radi ovako, ili ovo ne radi onako, zato što samo jednim delom jesu unutra, nisu celim delom i nisu potrebnim delom, onim glavnim delom unutrašnje frekvencije. Znači, ako vam se desi da želite da promenite odavde, ovde, sa radnjom tom koju smo nazvali, da li je to da idete svaki dan u crkvu, da palite sveću, da li je to da svaki dan radite određenu molitvu, između ostalog u bilo kojoj religiji, i to uporno ne radi za vas, znači ovde nisu u pitanju samo neke rituali s kristalima, ovde su u pitanju i molitve, onda znači da postoji neki void, postoji gap i postoji prazan hod između svega toga. Kada realizujete to, jer sve jeste apsolut, znači nemoguće je da vi radite to, a da želite to, a da odavde ne stignete do ovde. Znači, sve je apsolut. Sa tom radnjom, recimo, koju vi radite i utrošenom energijom, vi biste automatski trebali da ste tu, zato što to jeste, međutim, kočnica jeste ovde. Znači, nije pitanje u radu, jer vi možete da radite koliko hoćete, to će vam sportisti najbolje reći, do željenih rezultata se zaista postigne kada je vaša cela energija na toj frekvenciji gde vi treba da jeste, odnosno, evo sad smo da podigli ono, izađu plafon, da će gore,
ovde gde jeste. Znači, kada vaš rad, marljiv trud i napor na bilo kojoj osnovi se manifestuje i krene da radi, jeste kada ste mnogo više u tome. Znači, dokle god ste ovde, a želite da ste tamo i to vam se ne dešava, a radite uporno na tome, ovde u pitanju rad, znači nije samo ono kao ja želim, a ne radim ništa, znači da jedan deo tu fali, ako ne i više komponenti. Možda mentalno jeste, mentalno želite i radite, ali to je kao kad ste na času i nastavnik predaje. Znači, vi ste fizički prisutni na času i vi slušate nastavnika šta vam predaje, ali mislima ste recimo negde odlutali i sad kad vas on pita ono čuveno, hajde ponovi šta sam ja rekao, on provali to tamo u ekipi ko ne sluša i on kaže, hajde ti mi ponovi šta sam ja sada rekao. I vi ustanete i ono kao tuc muc pa ne znam. Što znači da mentalno ili niste u toj priči, ili emotivno, ili vašim duhom, ili celom vašom energijom, određenim procentom neophodnim za to. Znači, nemoguće je, to hoću da kažem, da apsolut stoji tako. Ako vi jeste predani, skoncentrisani, znači onda se to vodi kao neki prazan rad, baš ovo što sam navela, učitelj đak, to mi je bilo najlakše. Znači, vi jeste i fizički bili prisutni, vi fizički radite nešto, bili ste prisutni, kako bi rekla, i nekim delom mentalnog sklopa, malo čujete ga negde, mislim, čim ga čujete, to ide u neke misli, ide u taj ceo protok, ali se to nigde nije zadržalo, jer vi niste bili fokus na tačno ono što on priča, nego ste bili fokus, vaše misli su otišle negde drugde. Tako i ovo, znači da niste skroz u toj priči, jednostavno jedan deo fali. Znači, sve što radite, ako kažete sebi radim to da poboljšam ovu sferu mog života ili šta god da napravim promenu, a to ne radi, to znači da te frekvencije nisu zajedno jedna sa drugom, kako bi rekla, poravnane. Kinuti ili ne kinuti? Ne kinuti. Ukoliko želite zaista, znači ako vam se to desi, sad idemo unazad korak. Znači, ako vi radite uporno to, a ne dešava vam se to gde vi težite, onda realizujete, kažete, pa ja ovo već radim mesec dana, ne znam, molim se, težim ka tome, vežbam na mentalnom nivou, onda morate da se vratite nazad, nekako unutar sebe, jer ova frekvencija je unutar vas, i da se zapitate koji deo vas još uvek blokira to, ili ne želi to, ili ne dozvoljava to da se desi. Verujte mi, 100% da ćete naći odgovarajući odgovor i da ćete naći odgovaraju emociju ili nešto što još uvek koči. Znači, ovo je u slučaju da vi radite nešto ka vašem poboljšanju bilo čega i da se to ne dešava, a ulažete određenu količinu napora, truda i rada. Tog trenutka, ako možete da osvestite, da kažete, ok, uložio sam sve to, želim to, ne dešava se, ajde da se vratim unutar sebe, da zaista pitam sebe iz kog razloga se to ne dešava, šta još treba. Verujte mi, i svesno i nesvesno unutar vas će odraditi tako da vam odmah da odgovor. Jedan deo će odmah reći, pa ne znam, možda se bojiš toga, ili odmah će vam se pojaviti ta emocija, ili još nisam vredan toga, obavezno ćete dobiti nazad feedback. Što znači da ovo mora da bude, znači vaša unutrašnja frekvencija mora da bude jednaka sa onim što želite. I vidjet ćete ako se vratite nazad i preispitate, što ja sam dosta puta radila, evo i skoro sam pričala sa jednim prijateljem na Telegramu, da sam ja uradila sve onako kako ja mislim da treba, a rezultat još nije bio tu, baš ono, radila sam sve. Ali kada sam se vratila i preispitala da li je to sve, onda sam našla još uvek jednu rupu, kao onaj švajcarski sir, našla sam još jednu rupu koja je ostala nepopunjena, odnosno prazna, gde nije dozvoljavalo da moj rezultat bude željen, odnosno tamo gde sam ja to želela. Tako da, na osnovu toga, između ostalog, sam se setila da je jesen dobro godišnje doba za otpuštanje nekih stvari, znači možda ne za građenje nečeg novog,
ali dovoljno je recimo ako otpustite neku staru stvar, nju će da zameni neka nova, jer to tako ide. Tako da bez obzira što jesen nije godišnje doba za neke nove stvari i za novine, znamo sve da se do jeseni manje više sve završi. Retke su svadbe, ne znam, u sred zime, retke su ove neke druge stvari u sred zime. Tako da sve ono što je, kako bi rekla, u tom jednom prolećnom duhu i u letnjem se do tada desi, ide žetva i onda ide otpuštanje. Tako i ovo. Ako imate neke stvari, zato sam i uzela da radim ovaj video, prvo i ja imam još nešto što želim da skroz do kraja otpustim i baš sam pričala s tim prijateljem i došla sam na ideju da snimim ovaj video, jer sam isto tako radila sve moguće da se to nešto desi, a ono je i dalje uporno stajalo ovde i onda kroz razgovor sa njim sam dobila feedback, jer u samom tom razgovoru sam isto pomenula nešto, pa to je zašto se još ne dešava, još postoji jedna određena emocija, možda krivice ili sažaljenje ili ovog ili onoga, i zato sav onaj moj trud i rad nije urodio plodom, jer možda mi nekada i kontra tom radu radimo i korak unazad, znači bez obzira što mi težimo da idemo tamo, nekad se desi da u toj energiji rada i svega i kristala i molitvi i ne znam čega god hoćete ili tehnika između ostalog, jednostavno ne dobijemo rezultate, onda sam ja uzela isto taj korak nazad na ovu stranu i preispitala sebe u konsultaciji sa njim i našla između ostalog sebi odgovor. Tako isto kada ljudi dođu na određene tehnike kojima se većina ljudi bavi, oni očekuju da u jednoj seansi ili jednom pristupu bilo koje tehnike, konkretno ne znam, reiki ili astrologije ili sve, da će njihov život da procveta, da će oni dobiti, ne znam, sve ono što do sad nisu imali i ceo život koji možda im nije baš negde išao po planu ili stvarno neki veliki problemi, ljudi očekuju da u jednom astrološkom razgovoru ili u jednoj reiki seansi ili bilo čemu preko noći to se sve zaleči i najbitnija stvar da oni ne treba ništa da rade, neko drugi će da radi za njih. Ja, pošto sam prepoznala sve to, baveći se jako dugo sa ljudima, sam onda došla na ideju da najviše akcenat stavljam da svi ovi koji rade tehnike ili šta god da vam pomažu, terapeuti, doktori, znači bilo koji iscelitelji na bilo kojoj osnovi, su tu samo da vam pripomognu i da vam možda daju neke smernice ili da vam daju neki boost u celoj priči, da vam daju svoje možda iskustvo i znanje, a sve ostalo vi treba da radite. Stavite like, koji ja uvek zaboravim, na kraju ću morati da snimim negde po ekranu, ono u sred razgovora da se pojavi, da se stavi like ako vam se sve ovo dopada. Preporučite moj kanal kome se dopada da znate. Postoji link za donacije isto dole, kanal je konačno monetizovan, snimila sam video, nikako da ga prevedem. Taj video će ići isto negde u međuvremenu, kad se ja odlučim da ga prevedem na engleski. Kanal je dobio zvaničnu monetizaciju, što mene čini veoma posebnom, energetski na prvom nivou, zato što je to rana monetizacija koju niko nije očekivao u trenutku, to je bilo iznenađenje. I šta još? Ništa. Dođite nazad da se družimo. Ponedeljkom i četvrtkom, ko nije do sad ukapirao, su uglavnom emitovanja ovih serijala. Pišite u komentarima ako hoćete nešto ili ako nešto nije bilo jasno ili umeđu vremenu ako hoćete neku temu koja se nadovezuje na bilo šta što ja pričam. I manje više to je to. Puno pozdrava do sledećeg snimka.